Grejna sezona je zvanično završena pre mesec dana. Uveliko smo ušli u drugu polovinu maja, ali još uvek ne gasimo grejanje. Meteorolozi najavljuju da će tokom celog maja biti nestabilno vreme, nekarakteristično za ovo doba godine, a kako kažu stariji, ne pamte ovakvo proleće. Pitali smo Staropazovčane da li oni i dalje kupuju ogrev i šta kažu na ovakvo vreme u maju. Jel se grejete i dalje? Da. Šta kažete na ovakvo vreme? Pa slušaj, sad nije mnogo hladno, baš super je ovako. I, vama odgovara ovako malo hladnije vreme? Ne grejem se noću, ne, nije potrebno da se greje ponovo. Svakako je čudan ovaj maj, ali ajde, nije prvi put. Nama kojim se bavimo poljoprivredom donekle i odgovara, zato što kišni maj odgovara za prolećne useve, mada ne toliko hladno, ali šta da radimo, ovaj, idealno bi bilo kad bi bilo toplije i povremeno kiša. Na bale. Parno grejanje koje koristim, biomas. Šta kažete na ovakav maj? Pa ne pamtim, ali sam slušao. A šta mislite, dokle ćemo se grejati? Evo već druga polovina maja. Jeste, još jednu, dve nedelje pa bit će bolje. Dalje se grejem, imamo svoje plin grejanja da stanu. Šta kažete na ovako vreme, evo već sad pa, sredina maja? Pa žalosno, trebalo bi da je lepše vreme, nažalost. Nije nam, vreme nam ne pogoduje, ne znamo kako će nam biti leto. Nekad po potrebi, pošto ja živim sam u stanu po potrebi. Šta kažete na ovako vreme? Ha, nemam pojma, ne pamtim to odavno, mada imam 65 godina, ali odavno ne pamtim, baš da je ovako bilo, mada javljaju do kraja maja ovako promenio. Centralno grejanje imamo, da. Šta kažete na ovakav maj? Pa katastrofa, što da kažem, loše vreme, baš za ovaj period godina. Jel pamtite kad je poslednji put bilo da se u drugoj polovini maja grejemo? Pa i ne baš. Ako preko dana nema potrebe za grejanjem, uveče sigurno ima. Na stovarištima nam kažu da ljudi često dokupe ogrev za ovaj period, dok se drugi već polako pripremaju za predstojeću zimu. S obzirom da sam dugo godina na tom stovarištu, radim s ugljem i drvima i tako dalje, ali ovako maj zaista ne pamtim da je koliko baš. Ako ćemo na to da mart je bio lepši, čak od maja. Što se cena tiče, slobodno mogu da kažem 20 do 30% su jeftinije i drva i uglje odnose na prethodnih onih sezona od ovih dešavanja što se dešavalo. Ove godine smo snabdeveni, kažem, i jeftinije su i drva i uglje. Apeluje se da ljudi ne čekaju jesen da se snabdevaju ogrevom, nego da već sada počnu da razmišljaju o kupovini dok su cene povoljnije i dok ima dovoljno zaliha na stovarištima.